Koliko sam te razumeo, vi sada idete u unutrašnjost Poljske, je li tako? Da, da, tu smo. Mi smo sad otprilike tu. Vi ste sad u Lođu? Ne, ne, sad smo u Poznanju. A, u Poznanju. I kakav je plan dalje? Pa plan je ovde da odsednem u hotel danas pa da pogledamo nešto za stan da vidimo. Znači, jer ovde trebalo bi da je manja gužva nego u ostali gradovi. El Poljaci pomažu, imate li namirnice ili sve to sami kupujete? Pa mi kupujemo sami, a uzijemo i neku tu pomoć. Oni Poljaci puno pomažu, dakle ja sam video, znači koga god kaže da je iz Ukrajine, oni su veoma pristojni, veoma pomažu, znači organizovali su se to jednostavno. Svesni su, jasno im je odakle ljudi dolaze i šta se dešava u Ukrajini, tako da žele da pomogu. Jel postoje prihvatilišta ili vi sami birate gde ćete? Postoje prihvatilišta, ali ja tu mogu, ali moja žena i dete ne mogu da spavaju tamo jer je stavila su neku školu gde je 100 ljudi ono, i ne može svako tamo da... Ja bi mogao, nisam toliko osetljiv, ali moja žena i dete ne, tako da ostajemo u nekih hotelima. Ti se koristiš automobilom u ovom kretanju, jer tako? Tako je, pošli smo svojim kolima, tako je, najkomfortnije. Šta voziš? Pa Chevrolet je neki, kupili smo pre godinu dana. Tako. Pa ne, koliko izdržava, rekao si mi, da si išao kod majstora? A, ma nešto je bilo, nešto je zujelo, ali nije to ništa ozbiljno, pogledaju majstor, sve je okej. I gde se sad, šta trenutno radite? Sad smo upravo stigli u Poznanj, žena i dete su otišli ovde u McDonald's i evo ja sam ostao ovde u kolima da bi mogao da razgovaram s vama. Da, reci mi, je li bilo razmišljenja, s obzirom na to da vatra gore u Ukrajini, da, eto, otešli ste u Poljsku, jer ti palo na pamet da okreneš i da kreneš naniže prema Srbiji? Pa jeste, ali ovde nam je bliže i imamo sve što nam treba, mislim, nismo ugroženi. Ti si prebrodio, koliko vidim, sad si bolje, prebrodio si onu krizu u kojoj si bio. Jeste, bila je baš i bila kriza, ali kad se udaljiš nekih 5-10 dana, već uspeš da se povratiš. Dok ste bili tamo u Žitomiru, jeste bili u prilici, odnosno neprilici, da vidite ta bombardovanja, rušenje zgrada, ljude koji ginu, ili je to bilo dalje od vas? To je bilo i dalje od nas, vidio sam... Jeste bili u nekom trenutku u životnoj opasnosti? Pa nismo, bile sirene, znači plašiš se, bombardovaće i bombardovali su nešto, bili u gradu, ali nisu nas, ali ti nikad ne znaš kad se desi ta sirena, ideš u podrum, ne znaš gde će, šta će. Jeste bežali u podrume? Jeste, imali smo neki podrum, i meni se na kraju smučilo da svaki put kad bude sirena da hvatim moju čerku i nosim u podrum. I puno puta je bila spavala, ja je probudim da je nosim, ja da mi se smučilo na kraju zbog nje. Mi smo u početku mislili, to je moja žena najviše mislila da neće da idu prema Žitomiru, da neće da diraju i onda kao nećemo i onda kad smo videli da su... I to jutro kad smo napustili Žitomir, sat vreme posle nas je bombardovala škola u centru grada u Žitomiru. Da, ja sam ti sinoć u dopisivanju predložio... Ako imaš neke prijatelje, neki mladi bračni par sa decom, ako su ostali u Žitomiru, da im predložiš, naša kuća im je širom otvorena, neka se jave, da im telefon, da bi ih primili ovde. Baš, hvala puno na tome, vidit ću ako bude nešto. Pokušaj to da uradiš. Sinoć si mi napisao još jedan detalj koji je jako bitan, ne znam da li si roditeljima rekao, da ne mislite da ostanete u Poljskoj? Pa ne znam, za sada u stvari mislim da ostanem ovde, da pokušam da nađem neki stan, pošto video sam da je ovde u Poljskom u suštini
nije toliko skup život naspram nas u Srbiji. Možda su stanovi malo skuplji, ali hrana, najosnovnije namirnice, odeća, obuća, normalna cena kao kod nas. Jeftinije nego u Srbiji? Nije. Mislim, marketi možda hrana malo jeftinija i gorivo čini mi se je malo jeftinije, ali stanovi su malo skuplji, ali podnošljivo, nije ništa strašno. Ti si dobio poziv od neke tvoje rodbine, zašta? Pa svi sad hoće u suštini da prihvate Ukrajince ili oni koji beže od tamo. Tako da, svi kažu iz mnoge zemlje da svi se solidarišu i da razumiju situaciju i da žele da pomogne. Tako da, ti si mi pomenuo si mi sinoć, evo ja sam očekivao da ti kažeš, da ja to ne govorim, da si dobio poziv od rodbine za drugu državu. Jeste, iz Švedske su me zvali i iz Nemačke imam i par prijatelja koji su me zvali da odem do Berlina. Tako da vidjet ćemo, možda ćemo i ovdje ostanemo, nisam siguran. Sada se odmorimo najbitnije, pošto smo imali put neki kolima, 350 km, tako nešto. Je li bilo strepnje kad si krenuo Žitomir, pa onda dalje, pa do poljske granice? Jel bilo problema? Bila je strepnja Žitomir ka Lavovu, zato što to je glavni put koji ide iz Kijeva i kažu da je puno gužve, ali bilo je gužve, ali nije bilo na kraju ništa strašno.